Gradonačelniče, da li ste spremni da izgubite? Možda ovdje, ali inače ne. Opa! Gdje ste pošli, gospodine, molim vas! Daš, mnogo sam gotivan lik, jede mi se sada neki dupe kliks, ekstra, možda neki sneakers. Mogla bih sada da odem liče. Aj, nastavi! Nije sigurno da si ozbiljeno. Čekaj, zaručujem. Buz, buzer, da. Again. Again. Sada sam se ja iz male kome preno, mogu bi da uzem veli Kinder Bueno, da mogu bih i Bounty. Ajde sada nešto bolje mi nađi, možda neki tamo Skittles, tera vidi kakav sam kao Beatles, pevam, rapujem i sevam, tera sada neki M&M tamo gledam, a šta ima nešto bolje, neka Vita Nova, možda neke drolje, a da, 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 okej, okay, čaj, če, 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 do sad sam bio, brate, ja mnogo blaj, jedan mi se sada neki Tic Tac, koji imaš naravno, brate, a možda neki Belly, ajde, brate, možda ću da pojedem, a možda samo na usne, ali sada ću neki orbit da uzmem. Airways, to je strava, ja sam mnogo lul, ja sam budala, da, ajde sada dobit, ima da probam orbit, a, da možda winter flash, vidi sada kako bacam svoj ovdje cash, ima da uzmem neku lizalicu, dok ovdje u freestyle prelazim igricu. Bolesnik ovdje meditira. Znači, sedi ovdje. Već duže vreme meditira lik. I zamišlja neke lepe stvari u svom životu. Tipo kako ja trpam u dupe. Pojde taj smešak. Zamisli kako ga operio. Lik je ono alfa bolesnik. Vidite, on tu leži, bukvalno fokusira svoju čakru. Glumi nekog Naruta. Razbio sam meditaciju. I ne, nismo u ludnici, ne brinite. Poštovan dan, dobri gledalci, dobro došli u moj novi video. Mi smo u Banja Luci. Evo nas ovdje u... Pa šta je ovo? Hostel. Idemo da usjerimo sad gradonačelnike jedan i jedan u lolu. Sad zašto to radimo, haha, reći vam nekad u životu, ali ono, čisto da ga izdominiram i da imam dobar clickbait, šta da vam kažem. Čao da misliš da ću da ga usjerim kokera, brati? Banova će jaso. Neće mi dramu. I on će ga uzeti i izdominirat ću ga sa sorakom. Zato ga zaključamo sad. Pa red bi bio da zatvoriš vrata za sobom, ono. Uskoro prodaje majeća institucija. Grme, omeke. Dugo nisam igrao, a sad kad izvadim jednu soraku pa dobije lik bananu. Ha ha, ko je razove. Jesi izmeditirao, čoda? Jesi izmeditirao? Jesi ođer fokusirano? Aj sad radi malo fotosintezu, pošto je to ista stvar, brati. Ali jeste, jako je dobro da izdržaš na sunce zbog vitamina. Lik je apsolutno bolest. Subscribe na baka prase! Gdje ste, ček da pobićeš, ajde. Gdje ste, ej, nemojte ogradu da oborite, polako. To je to, u 12 sati u staklencu. Vidimo se tamo, čao! Stigli smo na lokaciju gdje ćemo se borimo protiv gradonačelnika. Tamo moji fanovi gledaju, vrrrrr. Inače startao sam jednu devojčicu iz jednog energetskog pića, neću kažem koja da ne bi dala džabe reklama. Ne još reklama. Ne još, pošto očekujemo buduću saradnju. Ali svakom slučaju, sve prošlo kako treba, dobio sam Instagram, dobio sam i dva tajna. Bićete poznati. Kako je Instagram? Upravnik objekta. Upravnik objekta. Čekamo gradonačelnika. Eto upravnik objekta. Poleti tamo one unuke tamo što sede. To je pitanje, da li su punoletne? I zašto ih ovaj lik zaklanja? Ko zna što one misle? Malo presune slike. Vidi ga, bata namjerno sede ih zaklanja. A ima i tamo nekih unuka. Evo, maš, čekaj da ih zoomiram još.
E sad, za njih ne veram da su puno let. Ne bi baš rekao. Sad je ovaj batiš ovako. Oooo, prejake glave, alo. Ja to još nisam vidio toliko punoletnih unuka, evo je jedna. Ćao, čao, čao. Nema toliko punoletnih unuka, kao što možemo da primetimo, a dobro, što ti nije ni ali bitno jer... Ali delfinke ima, delfinke ima. Nema ni to, brate, neće moći... Sve se javite, sve delike punoletne se javite na Instagramu, čao da vete zna, nije se stigao dođe. Da, zavisno ono, riba dođe kod tebe, brate, i kao... Ljubite se ono i probudite se, i on hoće da iskaraš ujutru, a bata sedi i meditira. I ona kao, rekao, aj čoda, rekao, čekaj, glupa, čekaj. Ču, glupa. Moram naći svoj unutrašnji mir. Gradonačelniče, da li ste spremni da izgubite? Možda ovdje, ali inače ne. Inače FIFA ne igram, ali sam doktor. Igram protiv nespremnijih igrača. Ja ću za Real Madrid da bude fair. Real Madrid, ja sam spreman da pobedim. Ja mislim da je to real. Pa ja mislim da je to skroz real. Ali ja, sada nije dosta. Pa nije. Ali ja imam Cristiano Ronaldo. Dobio sam i bolje joystick. Daj mi namirten joystick. Gospodin gradonačelnik je spreman da izgubi. Šta je ovo, trening? Pa me ćemo trening da igramo. Kako se ovo radi? Start. Sad ćemo mi. Bam. Hvala. Se spremni gospodin. Za meč života. Ko je sudija? E, treba nam sudija. Hoće ti da bude čudo sudija. Tako je dobit kakav penal. Okej. Znači, Arsenal, Madrid, opa. Čekaj, kako se ovo igri? Ja iskreno ne znam kako. Ja isto gledam koji skoro. Na X ti je pas. Da, na X je pas, na ovo kad držite, trčite brzo. Gledat ću igrača bre, daj bre ovo s kosicom da spreči napad. Koja slama? Ej! A ovo je namješteno bre, pa namješteno što je gradonačelnik, sigurno. Preko veze, bro. Ovo je igra, sada, ovo je meni ne vidio. Evo, vidi, ušao mi u gol čovjek. E, to je penal. Ne, to nije penal, to nije penal preko lopte. Nije penal. Pa nema sudije. E, ovo je foren. Dobre, laži igrica. Aha, sad mi ja sličan kažem kako sam kontrolu provalio, da bih imao šanse da pobedi. To je faul, što sam loptu, ne vas, gospodine gradonačelniče. Opa, opa, idemo dalje. Kako je taj čovjek vaš toliko brži? Kako ja mogu napraviti faul? Čekaj, ja napravim, kako se trči? Aha, evo ga trči. Opa, gdje ste Bože, gospodine, molim vas. Pusti vi mog igrača da vas pređe sve. Ja ću idem ovako, dobro. Ja uopšte ne mogu postati dobro. Ma sve u redu, sve u redu. Ovo, sjajno, ovo uopšte nije prikutio. Sad... Ja imam komade, ali mi prikušam. Ovo čovjek igra i ne gleda kako dobro. Ja, nema pravila. Evo ga, hvala gospodine gradonačelniče. Da li mogu ja gol da... Ovo je lop! Ovo nije šut! Ajde samo malo da uzmem tu loptu. 1-0! Ovo je snimljeno, ovo nema veze. Ovo je snimljeno. Kako se osjećate? Kako se osjećate? Mislim da je ovo dobar rezultat, da treba prekinuti. Gospodine gradonačelniče, da li želite da izjednačite možda? Za revanš, za revanš. Ne biste trebali. Evo, gospodine gradonačelniče, nastavi da igra. Ja to sam shvatio kao ličnu provokaciju. Ništa, to je to. Hvala vama. Drago mi je što sam vas pobedio. Bilo je čekivo. Vidim vas u septembru, jel? Pomoži, da. Sarajevo, da se spremite, a? Dotak se da vježba. Sudija, recite mi kako je ovaj meč izgledao. Sve po regularnom planu i programu. Čuli smo neke žalbe, ali to je sve ipak... Gubitnik ima pravo da plače. Naravno, da. A brate, Banja Luka gori! Lako je, gdje si sine? Lako! Siri se, sine! Dobro, tamo su možda neke punoletne. Ajme, Bože! Tamo su igrali možda neke punoletne. E, polako, sine! Tamo su možda neke punoletne. Nema griža čuva! Ajde, distrek, čuva na baku bakar. Ceo, brate, dan ti ideš u teretanu, a možeš samo da popušiš ti džanu. Šta? Mislio sam poližeš, stvarno si glup, možeš da ga poližeš, zato što kada dođe čoda lagano na traku, svi znaju kako gazi brata glupog baku. C,
Ceo dan neke klipove snima, ali svi znamo da voli da ga prima. Kakav retard. Svi znaju da dolazim iz Čitulje. Ajde, brate, više istedi ti te čibulje. Mnogo si mi, brate, gadan. Sada sedim ovde, kidam ovde sada čoda pošu na brata baku. Ima sada da ga zakopam u neku raku. Bacam zemlju po njemu, on ne diše. Tebra, može samo on da ga diže zato što je ge i voli, brate, da ga drga. Sa njim ovo nije takmičenje, nije trka. Može samo, brate, on da se sagne. Posle, brate, nešto da nagne. Okej. Ali ja idem sad. Izvoli. Ja. 1, 2, ej. Il si s nama, il ti kurva mama. Okay. To priča je prava kad pričamo o vama. Gospodine Bako, znamo da si pička. Brate Blay, ti neka brate slička što zalepio sam tvojoj Kevi pre par dana. Okay. Mnogo svidela mi se njena džana. Volim kada bacam ove rime, brate majku, sine. Nećemo o tome, brate, priče, zato što tvoja majka prava je dama. Ali znamo da nikad nije sama. Sa mnom Blay svakoga dana. Toko joj se proširila džana. Debra mnogo je li glup, kao tripuje postavlja klip na YouTube, ali nema subova, pregleda još manje, svi znaju da je kao gnjilan on sranje. Ej, može samo da ga puši i onda na nekoj kiti onda čuči, samo ruši snove ribama, zato što je, brate, to mala kitica, ali ona vidi, brate, to je 2 cm, ona je došla kod njega, hoće da ga prima, ali ne može, zato što nema šta da nađe. Tebra vidi kako dole je skroz glađe od bebine guze, ništa tu nema. Čoda pokušava neke rime tu da sprema, ali ne može, zato što je, brate, mnogo smešan. Tebra vidi sada kako ovde mu je smešak ugašen. I završili smo sve što smo imali u Banja Luci, svikli se sa svim unucima i unukama. Ali završili sve gotovo, proveli smo se super. Što smo radili bitno? Ništa bitno, da, usrali smo gradonačelnika. Gradonačelnik pao na njokalice. Teodo igra sa Bakezom, Bakezan igra FIFA. Ali je i dalje ostala ta mehanikica. Ostala mehanikica, malo sam... Uzuki Real, to je bila realna priča. Ali on je uzao Arsenal, vrati, tako da ima Arsenal igrača. Ali svak slučaju, kao vaš, gledaj, lajkujte klip ako si da, i ako nije, subscribeujte se, postavite član unuka najjače institucije, uskoro prodaj majicu institucije na Balkanu, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!